12 imam zakazane nokte, a sad idem nešto napolje van kuće da obavim i možda svratim do Aleksandar Kozmetiksa. Videla sam jednu paletu, je sada ću kupiti tu ili neku drugu, videću. Pa vam javljam, verovatno ću vam i pokazati svočeve te paletice. Fale mi neke boje u mojoj make-up kolekciji, pa sam se namerila na jednu onako jačih, čudnih boja. Vidjet ćete, pokazat ću vam sigurno. E, samo da vam se javim. Bila sam do Aleksandar Kozmetiksa. Trebao mi je prvenstveno ovaj difuzer za kovađavu kosu, nastavak za fen. Pošto često mi se dešava da moram da izađem napolje, a ne mogu sa mokrom kosom, pogotovo sad zimi. Leti ja ne sušim kosu fenom, ali sad u ovim zimskim i jesenjim, da kažem, danima moram imati ovo za fen, jer imam kovađavu kosu i s ovim se najbolje održavaju lokne. On je bio 650 dinara, čini mi se. Postoji opcija, ako ne odgovara za vaš fen ovaj nastavak, da sačuvate račun i da vam vrate novac, naravno. Uzela sam ovu paletu, tražila sam neku paletu koja ima zanimljiv izbor boja, među njima da ima i neke crvenkaste i zelene i šta je znam. Devojka mi je preporučila ovu i pokazat ću vam posle kako izgleda kad je otpakujem. I uzela sam ovu predivnu senkicu, ja ne znam, ovo je magnetna ona senkica. Bukvalno se samo prisloni prst na ovo i zalepi se, ili četkica naravno, i zalepe se, predivan je. Pokazat ću vam swatch kasnije. I uzela sam ove tufere, 149 dinara. Činilo mi se da nije skupo, 50 komada ima, a veliki su i mekani, baš onako kako ja volim. Javljam vam se kasnije. I dakle, ovo je ta paleta. Zove se Tami X. U suštini to je ova Carnival kao shadow. Tropical Carnival. Ovo sad ćemo otvoriti. Jako mi se sviđa i vrlo lepo urađena ovaj, i ova kutija je dosta teška. Sad ćemo otvoriti. E, čekaj ovako da pokrijem. Dakle, ovo su boje. Ima na svakoj ime. Meni se, kažem, opet jako dopada zato što su ovako lepe, jarke boje. A najviše mi se dopada zato što ja imam jednu bazičnu, da kažem, ovaj, onu, videli ste, Semi Sweet od Too Faced-a i tamo imam uglavnom te neke brownkaste tonove, ali mislim da svaka od tih senki i boja iz one palete može lepo da se ukombinuje s ovim bojama. U onoj paleti, recimo, fali mi neka ovako crvenkasta ili recimo ova zelena mi je predivna kao i plava, ova Teget. Pa za leto mogu da se nađu i ove, da kažem, kajsijaste, ove ljubičaste. Mislim, zaista ima onako od svih boja po nešto. Dakle, swatchevi. Ova mi je baš lepa. Ovo je neka zelena, zbog koje sam najviše i kupila ovu paletu. Predivna je. Kao i ova plava. Baš su lepe boje. I dosta su pigmentovane, što moram priznati. Ja sad pređem na ovu drugu ruku. Sad koliko ćete ovde tetovaže da vidite. Idemo ova tamnije ljubičasta. Pa ova mat, ova je mat boja, baš je lepa. Ova ciglasta mi je isto savršena. Baš je lepa. E, stali smo kod ove crvene. Prelepa je. Ovo je neka druga nijansa crvenkaste, na rozikasto više ide na pink. Ovo je onako tamnija, zagasita. Ovo je još tamnije ljubičasta na neku šljivu. Baš su pigmentovane, moram priznati. Ovo je neka plava kao tirkizna.
isto prelepa. Ova je Teget. Ušto je jaka, baš je odlična. Joj, što sam srećna. Ova zelena mi je fantastična. Da. Imamo ovu ovdje. Razlikuju se, ali kao da nisu tako. Jeste pigmentovane. Učinilo mi se. I imamo ovu crnu koja je baš pigmentovana. Jako sam srećna što ću koristiti ove boje u saradnji sa mojom Chocolate Semi Sweet paleticom od Too Faced-a. I ostala sam vam dužna i od ovog swatch. Evo, njega ću uraditi ovako. Znači, to je ova magnetna bukvalno senka. Rekli su mi da se nanosi jednostavno. Samo se prisloni, evo, ovo mi je čista ruka. Samo se bukvalno ovako prisloni. Znači, ništa ne diram. Samo ga prislonim uz ovo. I pogledajte. Koliko ona lepo sija. Ne znam da li možete da vidite, ali ona mi je favorit. Ja da čekam da je koristim. Ćao! E, drage moje, upravo se spremam, idem na nokte. Možda ću vam snimiti samo mali detalj, ali kasnije ću vam snimiti kako sam uradila novogodišnje noktiće. Čujemo se! E, čao! Evo me opet. Noktići su završeni. Snimit ću vam sličicu da vidite kako su lepi. Sad idem kući. Imam još obavezu u kući nešto da završim. Pa idem do pošte. I da kupim nešto za večeru. Obzirom da mi dete ide popodne u školu. I vraća se tek u 6:30. Tako da je to i ručak i večera. Ne volim kad ide popodne u školu, onda mi je užasno nezgodno ujutru da kuvam. Nisam od onih što ustane u 8 sati i kuvaju ručak. Ali naravno njemu nešto pripremim u brzinu. Za ručka. Stigla sam još malo kući. Odlučila sam se sad da uradim ovaj Milky French. Nekako mi čisto deluje. E, žene, ja mislim da sam za danas završila sve svoje obaveze i mogu da idem kući. Konačno da spremam večeru i da se posvetim, jel, malo svom domu, što bi se reklo. Recite mi, kako kod vas stoje stvari sad pred ove novogodišnje praznike, pred novu godinu uopšte i svo to ludilo? Kako se organizujete s vremenom? Ja iskreno gledam do ovog nekog vremena, sad je oko 3:30 popodne, da obavim sve što imam, zato što je kod mene inače katastrofa za parkiranje. I ako se ne parkiraš do, recimo, 4:30, 5, posle nećeš naći mesto za parkiranje, možeš samo da se slikaš ili da odeš 5 ulica dalje. I to ako ubodeš i tamo negde mesto. Tako da je to baš onako malo zeznuto. I evo, s prvim mrakom ja gledam da idem kući, da pozavršavam svoje obaveze do tog vremena, jer, kažem, posle nema šanse da se parkiram. Posle sve više kola ljudi
I eto, dešava se. Što se dešava. Odo sad kući da pristavim večericu, što se kaže, i da vam snimim 5 činjenica o meni. Možda će biti i više, ne znam. Ali imam u planu to da vam snimim, pošto sam, tako reći, nova na YouTube-u. Vidim da neke žene koje me prate vole to što radim. Tražile su mi nešto o sebi da ispričam. Dobila sam i na Instagram neke pitanja, pa ću vrlo rado odgovoriti na njih. I eto toliko. Gasila sam auto, sad na 6. sprat bez lifta. Opet, šta da vam kažem. Sudbina. Sam li vam ikad spomenula da živim na 6. spratu? Bez lifta. Onda znate sigurno moju svakodnevnu ili bar možete da je pretpostavite. Užas. Vidimo se. I evo me sada kući. Kao što sam vam obećala, odgovorit ću na neka pitanja. Neka sam dobijala na Instagram, a neka sam i sama postavila, čisto da bih eto vam približila ko sam ja, čime se bavim, šta radim i sve ostalo što bi vas možda zanimalo. Pa da krenemo. Dakle, imam 45 godina, imam 2 sina, jednog od 25 i jednog od 10. Zašto velika razlika? 15 godina, zato što mi je ovo drugi brak i Vuka imam iz drugog braka. Inače, Nikola puni u petak 25 godina, stariji sin. Rođena sam u Zrenjaninu. Živela sam dugo u Novom Sadu, tačnije od svoje 26. godine otprilike, do pa otprilike 33. nekih 7, 8, 9 godina, koliko je to. Živela sam u Novom Sadu, jako volim taj grad, rado se vraćam u njega. I imam tamo drage prijatelje još uvek. Sada sam evo već 11. godina u Beogradu. I to bi bilo to vezano za moje prebivalište, odakle sam i šta sam. E sad, dobila sam pitanje na Instagram. Bez čega ne bih mogla? Pa mi je ponuđeno bez auta, bez šminke ili bez kafe. Definitivno ne bih mogla bez auta. To ste možda mogli i da pogodite, obzirom da se često snimam i u autu. Verovatno je to loša navika, ali navikla sam svugde da idem autom i mnogo mi pomaže to što sam vozač i to što već vozim skoro 30 godina. Tako da, eto, dobar sam vozač, hvala Bogu. Nikad nisam imala nikakvu situaciju. Ćuti lutko. Dakle, ne bih mogla bez auta. Bez šminke bih mogla, čak i bez kafe bih mogla, pošto pijem samo jednu dnevno, tako da bez auta je odgovor. Inače, horoskop. Pitali ste me i šta sam u horoskopu. U horoskopu sam blizanac, poznak jarac. Rođena sam 2. juna, dakle, tipičan blizanac, prva dekada, jarac me tu stišava, inače sam dibidu svestrana, sve što piše za blizance, sve tačno. I poslednje pitanje, čime se ja bavim? Ja ću samo odgovoriti, slobodni umetnik. Zašto slobodni umetnik? Zato što se nikad nisam bavila svojom strukom. Završila sam srednju trgovačku u Zrenjaninu i nikad nisam radila kao trgovac, verovali ili ne. Nikad me to nije privlačilo. Taman i da sam završila ekonomsku, medicinsku, mene to ništa ne zanima. Ja volim sve i svašta, pa ništa, pa mislim tipično blizanački. Mogu samo da kažem da sam skoro 10 godina radila po cvećarama i imam tu, da kažem, neko lepo iskustvo. Radila sam i kao fotograf, radila sam i kao, kako bih to nazvala, instruktor za obuku neplivača.
Radila sam, šta sam još, svašta sam ja radila. Ono što se sada bavim je vezano usko za internet marketing. Bavim se poslovima na internetu, tačnije imam svoj hosting, bavim se izradom web sajtova, stranica, radim za jednu kozmetičku kuću pripremu etiketa, dizajn, znači sve što podrazumeva to. Volim jako fotografiju, ali ne da se slikam toliko, nego da obrađujem fotografije. Volim dizajn što se tiče web sajtova. Tako da to bi bilo ukratko to. Znate me verovatno i po izradi prirodne kozmetike. To sam se aktivno bavila, u stvari bavim se još uvek, jedno 4 godine. Imam svoju stranicu na Facebooku, pravim prirodne kreme, meleme, serume, sve na bazi prirodnih ulja, na bazi biljnih ekstrakata, na bazi hijalurona, kolagena, znači sve što se tiče anti-age kozmetike, radim još uvek i to mi veoma lepo ide. Dakle, ranije, možda ste videli, pravila sam i prirodne sapune i pilinge za telo i svašta nešto lepo, mirišljavo, šareno, međutim, sad sam suzila nekako tu delatnost samo na anti-age kozmetiku za lice, jer prosto nekako usmerila sam svo svoje znanje i energiju na to, a ne da se rasipam onako na mnogo, mnogo delova, što se kaže. Eto, ako vas bude zanimalo nešto više o mojoj prirodnoj kozmetici za lice, pišite mi dole u komentarima, rado ću odgovoriti svima. Omiljena muzika. Ja nisam tip koji sluša muziku, ali zaista. Mislim, okej, svi smo različiti. Neko ne može bez muzike, ja mogu. Ja sam u stanju da vozim 1000 km da ne uključim radio. Prosto sam takva. Mada imam neke faze kad mi se baš sluša muzika, ali to je jako, jako retko. I kad bi slušala muziku, uglavnom volim country muziku, volim jazz, volim rock. Znači i to stranu muziku sve, znači domaći skoro pa da i ne slušam, osim nekih starih pop grupa poput Riblje čorbe, Galije, ne znam, Đorđeta Balaševića volim i tako. To je što se tiče muzike i mog muzičkog ukusa, jel? Da li imam kućnog ljubimca? Imam Maltezera Lutku. Dođi, Lutko. Sad će da dođe. Pa lepa moja Lutka. Evo je. To je moja Lutkica, jeste, već ste imali prilike da je vidite. Inače je velika maza i voli da se liže. To mene strašno nervira, ali dobro. To je ljubav, je li tako? Ljubav. Ajde, ljubavi sa dole. Kao mala sam inače više volela mačke i stalno sam dovlačila neke mačke i mačiće. Međutim, sad nekako više preferiram pse i ajde da kažem da više volim pse. Da li sam tačna? Tačna kao sat, kao švajcarski sat. Ne volim da kasnim i užasno me nervira kad neko kasni. Ja sam u stanju da dođem uvek i 5, 10, 15 minuta ranije, tako da ne volim ljude koji kasne. Po meni to je izraz nekulture, nepoštovanja, bilo koji dogovor da je u pitanju, da li je to sastanak s drugaricom ono na kafu, ili je poslovni sastanak, što je još gore, ili je ljubavni sastanak, nikad nisam kasnila i ne volim da kasnem. I nisam za ono da je ženama dopušteno da malo kasne, nekako to meni ne pije vodu. Još jedna činjenica o meni, obožavam da kuvam, volim jako da kuvam i da spremam stalno neke nove specijalitete. Od torti i kolača to ništa ne volim da pravim jer ne znam i ne volim, ali volim da mesim i tako te kiflice, svašta nešto i volim da kuvam. Pitali ste me, pivo, vino ili rakija? Pa uvek glasam za pivo, a ako nema piva, ako bi morala nešto žestokog da biram, uvek biram rakiju, to jest tekilu, koja mi je omiljeno piće. Moja omiljena boja,
Sve mi boje lepo stoje. Šalim se, jako volim, nemam omiljenu boju, zaista. Ranije dok sam bila mlađa imala sam i nekako mi je žuta bila kao omiljena boja, a nikad ništa žuto nisam nosila. A sada ne znam, volim plavu, volim zelenu, volim crvenu. U suštini volim sve boje koje mi lepo stoje. Mislim, meni retko koja boja ne stoji lepo. Šalim se. Jako volim kraljevsko plavu, ta mi boja perfektno stoji, volim onu tamnu, zagasitu, lepu, zelenu boju, ne maslinastu, nego onu pravu zelenu. Volim i crnu, nemam omiljenu boju zaista. Ja kao blizanac volim šareno i imam stvarno garderobe u svim mogućim bojama. Jedino, bolje da ste me pitali koju boju ne volim, to bi bila neka ciklama boja, to nikako ne volim tu boju. I nemam ništa od garderobe u toj boji, čak ni ruževe ne koristim takve. I ne volim ljubičastu, ali onu jarku ljubičastu, pravu onu ljubičastu, to ne volim. Volim boju lavande i te lilave, što ja kažem, nežne, pastelne ljubičaste, ali onu pravu, što ja kažem, cigansku ljubičastu, nikako, nikako.